Dobar dan, dobri ljudi. Pozdrav iz mog novog ofisa. Neću vam ga pokazati sada zato što želim ovih dana da snimim klip o tome, pa čak i o celom prvom timu i o svem ostalom. Uglavnom, ja sam sebi napravio oazicu gde mogu da pričam, gde mogu da radim i mogu reći da to već uveliko radim. Super mi. Kako je korona trajala, kako sam ja krenuo da snimam videe i sala mi je bila prazna, jednostavno, imao sam prostora koliko hoću, imao sam uslove kakve hoću, Martin je uvek tu uz mene i to je fantastično, ali onda kako su se ljudi vratili, ja sam čekao da se vrate i da energija krene da se razmenjuje, brate, je stalno neko prekida nešto, ja ono, nervozica reka, ali ono, i drago mi je, i uglavnom, izdvojio sam se, super mi je i ovdje će nastajati jako dobra priča, veruj mi. Tema današnja jeste aktualne vesti iz CrossFita, ono, breaking news iz CrossFita. Šta se desilo? Dakle, CEO CrossFita Greg Glassman je odgovorio na jedan post neke američke institucije za ne znam šta, koja priča o rasizmu. Znate tu aktualnu temu, verovatno, o crncu koga su ubili panduri, totalno nestručna intervencija, ajde da kažem i prejaka, i ko zna šta je tu bilo, uglavnom crni čovjek ubijen, veliki nemiri u Americi, veliki nemiri u svetu, i do nas je stiglo. Oni su napisali, ta institucija je napisala nešto u vezi rasizma, a CEO CrossFita je napisao Floyd 19. I tu se cela lavina pokrenula. Dakle, optužili su ga za rasizam svi. Prvo je iskočio Reebok kao globalni sponsor, pa je onda Raw kao globalni sponsor također iskočio iz priče. Onda su ogromni džimovi, uključujući na primjer NorCal koji drži Jason Calipa, jedan od legendi CrossFita. NorCal je istupio sa svojih 25 džimova, 25 afilijeta koji su članovi CrossFit mreže. I onda je lavina krenula dalje, ovdje ćemo pokazati neke, dakle, evo, među prvima, Rich Froning koji je rekao sljedeće. I want to start off by saying I do not condone or support any of the comments made by Greg Glassman over the weekend. I tako dalje. Nastavak slijedi da njegov gym, CrossFit Mayhem, neće više biti affiliate, neće više biti CrossFit, na ovom više neće da se takmiči i da ne podržava ništa u tom fazonu. Tia Tumi, aktuelna šampionka. Razočarana, naravno da jeste razočarana i ovako su radili mnogi, što šampioni, oni najbolji takmičari, što džimovi, što sponzori i ostale organizacije. Svi su momentalno odstupili od ovih, ovo je stvarno goruća tema, oni su takvi. Ja čovjeka negdje mogu da razumem, zamislite samo, on je tweetovao Floyd 19, krenula je lavina i on je ono, brate, boli me želudac, šta ću sad da radim, daj da smislimo nešto. Kako se sad cijela ta priča nastavila, on je istupio sa mjesta CEO-a, postavio Dave Castra, direktora takmičenja i ne znam šta je sve Dave Castro bio. Uglavnom, verovatno i dalje on u priči, ali je samo postavio ovoga kao čin koji je učinio zbog svoje nepažnje, zbog nesmotrene izjave i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, ludnica se desila, pogotovo u ovom trenutku kad su otkazana sva takmičenja, kad je otkazan CrossFit Games, kad su ljudi, ajde kažemo, osjetljivi i zbog korone koja se desila, zaključala ih na gajbi i sve ostalo, kao i zbog toga što je ubijen crnac i što jednostavno taj rasizam stvarno svi žele da spreče i da jednostavno svi budemo normalni, ko je čovjek, isti je s ovim drugim čovjekom, jel da? E sad, to što je ovo izjavio, ja ga na neki način razumem, ono, i meni se događaju te neke nesmotrene izjave ponekada, ali eto, možete da provalite koliko je u stvari to imalo veliki odjek i ko je on sranje napravio. Strašno. E sad, ja sam htio vama da ispričam jednu priču o CrossFitu. Pre svega treba da znate da je CrossFit firma i on je CEO ili ti 100% vlasnik i svi afilijeti po svetu su jednostavno deo te mreže i kada on nešto izjavi, on je to izjavio u njihovo ime, zar ne? U ime svih takmičara, u ime džimova i u ime cele te organizacije, celog tog svetskog community. Kad bih stavio paralelu CrossFit u odnosu na
dizanje tegova, košarku, fudbal i sve ostalo, svi ostali sportovi imaju saveze. Za razliku od CrossFita, koji je jednostavno firma, on kao pravi direktive sa globalnog nivoa i sad u nekoj zemlji manje, u nekoj zemlji više, ali mislim da osnovno nezadovoljstvo dolazi odatle, što jednostavno entuzijasti, ljudi koji su živote posvetili nekom sportu, treba i da mogu da uzmu neko aktivno učešće. Evo, na primer, Rich Froning, pre svih, čovek koji se takmičio godinama, koji je toliko doneo u sportu, možda postoji veći od samog CrossFita, jednostavno on ne može da izvrši uticaj, nego izađe neko i u njegovo ime kaže, kao, ne znam ni ja, on, Floyd 19. U svakom slučaju, CrossFit, centralizovana firma, i kako to se funkcioniše. Da bi postao CrossFit trener, treba da završiš level 1 seminar, dobijaš literaturu 120-150 strana, recimo, prijaviš se za kurs, održava se po Evropi, po svetu, u velikim gradovima, odeš na taj seminar, on traje 2 dana, vrlo je lepo, interaktivno, upoznaš gotivne ljude sa svih strana sveta i Evrope, i onda imaš 50 multi-choice pitanja na osnovu kojih dobijaš ocenu pao ili položio. Većina polaže, mada ja znam dosta onih koji su i pali, tako da nije toliko jednostavno, moraš da poznaješ stvari, ali suštinski, u teoriji, ne nešto u praksi. Dakle, to što smo mi zgruvani sportisti nema neke veze sa tim da li ćemo da položimo ili ne. Samim tim, nema ni veze da li ćemo moći da radimo i da treniramo druge tom metodologijom, jeli? Ti sa level 1 dobijaš samo to, znači možeš da treniraš ljude tom metodologijom. Da bi otvorio CrossFit gym, treba da apliciraš kod njih, da apliciraš za ime, da im daš 3000 dolara, da svake godine plaćaš 3000 dolara i oni ti za to daju da koristiš CrossFit ime, da učiš ljude CrossFit metodologijom, da koristiš logo i tako dalje. Ja verujem da u Americi oni dobijaju dosta više, zato što nekako te oni stave na sajtu, na taj CrossFit affiliate map, jednostavno ljudi te lako nađu i ljudi se tamo dosta više kreću i onda ti dolaze odavde, odande, i ti od tih članarina možeš nešto da dobiješ. Ja sam bio affiliate 4 godine i još uvek sam, jeli, level 2 trener, završio sam i taj drugi deo kursa, dao mi je dobru širinu i u jednom trenutku sam odlučio da više ne budem affiliate, a uskoro ćete čuti i zašto. U svakom slučaju, taj centralizovani sistem mislim da se nije dobro pokazao i mislim da sledi velika, velika frka u nastavku. Pre svega da kažem da sam jako zahvalan CrossFitu, da sam mnogo dobio od njega i ne samo ja, nego ja znam koliko je weightlifting unapređen zbog CrossFita, koliko su sportovi izdržljivosti, gimnastika i još mnogo toga dobili zbog samog CrossFita, zato što je on nekako spoj svega, svih funkcionalnih i malo manje funkcionalnih pokreta, izvođenih pod raznim modalitetima, i stvarno CrossFit je jedna veoma dobra priča, pre svega community driven. Znači, to je za mene najveća prednost CrossFita, što ljudi koji su ceo život nešto trenirali mogu sa 30-35 godina da odu na trening CrossFit i da se opet osete mladi, da imaju ekipu sa treninga i da osete onu kiselinu u grudima koju su osetili kad su trenirali basket, recimo, kad su bili klinci. I naravno, svo to druženje, i trening u ekipi, i pomaganje drugaru, i to što jedni druge motivišemo samim prisustvom, i što sam upoznao toliko divnih ljudi, i svako ko je malo ozbiljnije u CrossFitu, i toliko divnih ljudi, i toliko divnih prilika se desilo, i tako dalje, to mislim da je divno. Najviše od svih, verovatno, weightlifting treba da zahvali CrossFitu, jer stvarno ti weightlifteri su u ovom trenutku toliko poznati, a pre 15 godina retko ko je gledao likove u trikojima koji dižu tegove, iako je po meni to jedan tako složen i tako zahtevan i tako savršen sport. U svakom slučaju, mnogo je dobio zbog CrossFita i treba da mu bude zahvalan na tome. Raznovrsnost je još jedna jako dobra strana CrossFita, zato što se sastoji iz razno raznih kardio vežbi, trčanje, plivanje, vožnja bicikla, preskakanje vijače, airbike-ovi i ostale mašine i sve ostalo. Gimnastičke vežbe, one najjednostavnije, poput, ne znam, sklekova, čučnjeva, i tako dalje, sa svojom težinom do onih složenih masa lapova i ne znam ni ja. Vrlo je zanimljivo i svako može da uleti u priču, ako se to radi pravilno, svako može da uleti u priču odmah i da radi nešto svoje. Reda veličina, neko će odmah raditi čučnjeve ili čučnjeve sa šipkom, neko to neće moći pa će raditi sedanje na stolicu i ustajanje i tako dalje. Stvarno je za svakoga i svako dobija onaj dobar osjećaj. Posle treninga većina brzo napreduje, zato što je vrlo intenzivno, zato što
ja mislim da ti daješ svojih 120% na svakom treningu, barem za većinu to važi. I prosto mislim da ono, CrossFit ima mnogo dobrih strana i mnogi vole CrossFit i mnogi su entuzijasti i zato je i tako brzo narastao CrossFit na te stotine hiljada i milione ljudi. E sada, pored svega toga, dakle obožavam CrossFit, nemoj neko da shvati pogrešno, ali postoje mane koje CrossFit nije uspeo da izleči tokom vremena i koje su jednostavno po meni dovele do ovoga. Ja mislim da ta izjava Floyd 19 jeste jaka i oni koji mogu da budu pogođeni mislim da su i bili, ali opet mislim da dosta tog odjeka i ne bi bilo da je jednostavno nešto u organizaciji od samog početka bilo drugačije. Pre svega, CrossFit je previše centralizovan. Ukoliko je to jedna firma, to može bude jedan ofis kao što je ovaj moj, sedi taj čovek tu i u ime nekih stotina hiljada gym ownera, trenera i svih ostalih daje izjave, donosi odluke i na primer format CrossFit takmičenja koji je promenjen pre dve godine je doveo tu dosta onih koji praktično ne zaslužuju da budu na CrossFit takmičenju zato što su prvaci svojih zemalja ili ne znam ti nija šta. Izbacio je mnoge koji su bili dosta spremni, prosvetili život tome i imaju mali izgled opet da dođu na CrossFit Games, a to ti je kao olimpijada u sportu CrossFitu, jeli? I jednostavno te neke jednostrane odluke, umjesto da ih donese neki savez, neko veliko telo, neko telo koje ima veliki broj ljudi uključenih tu, to donosi manje više jedan čovjek i te odluke CrossFita, mnogi se sa time nisu slagali i sad kad se desilo ovo, bilo je we're out. I evo, Kalipa je to uradio sa svojim gymovima, Froning je to uradio, mnogi drugi po Americi, mnogi drugi po svetu. Ja sam to uradio pre njih, što znači da su oni to vidjeli od mene. Druga loša strana CrossFita je nedostatak mogućnosti da se kontroliše kvalitet samog rada. Zato što ti završiš level 1 seminar, on podrazumeva dva dana po pet čuka predavanja i praktičnog rada i to je sve. Dakle, šta ćeš ti da naučiš za svo to vreme? Oni ti daju licencu, ti odeš u svoj gym, zoveš se CrossFit, dakle imaš to ime, imaš tu to obeležje i onda kreneš s ljudima da radiš pogrešno. CrossFit jeste jako opasan ukoliko se ne radi pravilno. Ukoliko ti gledaš CrossFit Games i gledaš šta oni rade ili gledaš Rich Froninga kako on trenira godinama nazad i pokušaš kao sad ću ja da radim njegov program, to apsolutno vodi do povreda, do pretreniranosti, do razno raznih problema. Ti suštinski na tom level 1 seminaru dobijaš edukaciju da je prvo tehnika i pravilno izvođenje, pa onda konstantnost u tome, pa onda intenzitet, redosled kako to treba da funkcioniš. Ali od džima do džima, od zemlje do zemlje, naše podneblje je, na primjer, tako da je ego možda malo naglašeniji. I onda jednostavno kad ti dođeš i vidiš nekog za glavu nižeg od tebe, 10 kila lakše, ti si u fazonu, kako on može da bude spremniji od mene? I ako on možda trenira već 5 godina CrossFit, kako on može, sad ću ja njemu da pokažem, sad ću ja da pokidam. I tako i nastaju povrede, tako to bilo opasno. Plus ti neki treneri koji nisu dovoljno obučeni za celu stvar, aj sad ti uskanap, ajde sad ti trzaj, ajde ovako, ajde onako, i prosto nemaju mogućnost da vide koje su to greške, nemaju mogućnost da odvoje važno od nevažnog i da jednostavno ljude usmere na pravi način da polako, ali postojano grade svoje fizičke kapacitete. Mislim da je to veliki problem i ja sam u jednom trenutku stvarno mislio da će oni da promene ta školovanja, da ih mnogo muvaju, se vidi. Ladno je sletela ovde mu je malo dobio neku šuntavilu. U svakom slučaju, mislio sam da će ta škola da postanu malo ozbiljnija, malo drugačija, nisu postala i samim tim sve su manje garancija nekog, ajde da kažem, kvaliteta posle tog inicijalnog, da kažem, marketinškog buma. Sledeća mana je što male sredine ne dobijaju ništa od CrossFita iako plaćaju. Evo, ja ću da uzmem moj primer i to ti je otprilike odgovor zašto prvi tim više nije CrossFit. U stvari, jedan deo odgovora. Ti plaćaš 3000 dolara da koristiš CrossFit tim. Ali recimo da postoji dva džima na nivou države, kao što je postojalo uvek u Srbiji, i onda 6000 dolara godišnje dobija CrossFit od nas. Troškove nema, zato što nam ništa ne daje, osim čestitke, parčeta, kartona za katolički Božić.
ali oni ne uzimaju neku ozbiljnu advokatsku kancelariju koja će da vodi računa da samo mi koji plaćamo imamo ekskluzivu na to ime CrossFit, na taj brand i sve ostalo, nego jednostavno na nivou Srbije ja vam mogu da kažem da su mnogi koristili i ime i logo CrossFita i sve ostalo, a da za to nisu plaćali. I onda ja koji plaćam recimo četvrtu godinu i neko ko uopšte nije plaćao, u očima nekoga ko je, ajde, čuo skoro za CrossFit, mi smo isti, jel tako? Isto piše CrossFit, samo ajde vidim ovde mi je bliže ili ovo ili ono, znači ja praktično tu nisam dobio ništa i u jednom trenutku sam izašao zbog toga i zbog nekih drugih razloga koje ću vam reći posle. Još jedna loša strana koju sam malo pre pomenuo je, nego sad idem po spisku da nešto ne bih zaboravio, svako može da radi CrossFit, dakle završiš taj multi-choice kurs, uđeš u priču i radiš, a to da li se ti informišeš, da li si ti normalan, da li si ti kršten, to nema nikakve veze, bitno je da ti imaš CrossFit majicu i kačket na opačke i udare, samo na najjače. Tako da se povrede vrlo često događaju i onda to je nešto što sam ja od početka najviše mrzeo u CrossFitu, što svi pričaju da nije za svakoga i da se lako povređuješ. To je tačno, ali jednostavno to može da se prenese na bilo šta. Vožnja nije za svakoga i česte su povrede u vožnji, zato što ako si lud i zakucavaš se u zid, često se povređuješ i jednostavno sjebavaš dosta toga. Isto važi i za CrossFit, ukoliko ti to radiš kako treba, ukoliko ti to radiš postupno, školovan, učen i pametno, to će sve biti super i ja stvarno stojim iza te priče, ali s druge strane, ako ti želiš prečice, bilo koje vrste, ako ti želiš na brzaka, želiš brze rezultate, ako si neredovan, ako nisi posvećen, to ne može da izađe na dobro i pre ili kasnije pravi problem. Meni se, na primjer, to ogledalo kroz to da imam jaku ekipu, treniraju u fazonu, ali onda odu meseci po dana na more i onda kad se vrate, hoće da imaju onaj osjećaj kao dan pre nego što su otišli. I to jednostavno ne ide tako. Ja mislim da je potrebno barem duplo više vremena da se vratiš nego što si odsustvovao. I to jednostavno mora tako. A još plus naše podneblje je tako da ljudi sve hoće instant, ego je malo uključen. I ja sam, na primjer, imao probleme sa tim stvarima. Osim toga, naravno, svakodnevno se priča o tome kako CrossFit težak, kako ima dosta povreda i sve ostalo. To je još jedno veliko breme koje sam imao. I onda kada pričam o tome zašto prvi tim više nije CrossFit, ja sam vrlo zahvalan CrossFitu, dobio sam od njega sve što sam mogao, bukvalno sve što sam mogao, mnogo me usmerilo, mnogo me toga naučilo, ali na kraju krajeva nije mi pružilo koliko treba da mi pruža i koliko piše da će mi pružati, a ja sam bio redovan u tim plaćanjima i bio sam sasvim okej, okay, bio sam dobar reprezentativ, ali to je to. Druga stvar, jedan trener ili jedan gym owner ili menadžer u fitnessu, treningu, kako god, mislim da ne treba celog života da se krije iza nekog brenda. Bio to CrossFit, Zumba, Les Mills, ili nešto 17. Ako mi pričamo o tim brendovima, oni su super sredstvo da postigneš neki cilj, ali u jednom trenutku treba napraviti neku svoju priču. Konkretno ja, od početka sam gradio svoju priču. Prvi tim, jako je bio CrossFit, prvi tim ima Foundations program u kome sam ja izbacio većinu složenijih pokreta, masa lapova, trzaja i svega ostalog. Ostavio sam ono što je bezbedno, ono što se lako uči, ono što je funkcionalno i ono što nije toliko opasno. I jednostavno ja sastavljam treninge iz toga i 85%, 80% klijenata prvog tima su upravo pripadnici tog programa i ajde da kažem te ekipe. Tako da, hvala CrossFitu, hvala na svemu što me naučio, na svemu što mi je pružio, ali prosto mislim da je konkretno moja priča u ovom trenutku veća od CrossFita, osim samih grupnih CrossFit treninga, gde smatram, ajde i taj Foundations, nego je to moja neka modifikovana verzija CrossFita, mi se bavimo individualnim radom, mi imamo grupe koje se bave hipertrofijom i snagom, kardio grupe i razno razne druge stvari i to je neka moja vizija da kažem kako može da se deluje na tom fitness tržištu. Mislim da stvarno treba ljudima pružati kvalitet, jer to je nešto što ostaje i to je nešto što isplivava, bez obzira na to ko se potpisuje i na koji način. Nadam se da vam je ova priča okej.
Nadam se da ste okej s ovim. Pišite u komentarima šta mislite o ovome. Ovo je baš goruća tema i mene mnogo zanima kako će se ovo završiti. U svakom slučaju, drago mi je da sam vas uveo u moj kancić i želeo sam da vam ispričam celu ovu priču, želeo sam da vam ispričam šta ja mislim o svemu tome, jer me mnogi pitaju šta je ovo, kako ovo sad prvi tim, a nije crossfit, kako ovo, kako ono. Upravo ovako. Ne mogu da kažem da mi nije drago što se ovako nešto događa, jer mislim da svaka promjena može da bude dobra. Sad neko pomišlja da će da se osnuje neki novi crossfit, neko misli da će stvari da se stiše i neko misli da će sve da ode dođe vola. Zanima me šta vi mislite. Pozdravljam vas, molim vas za neki thumbs up i za subscribe ako već to niste uradili. Ovih dana ćemo se opet družiti, vidimo se, sve najbolje, čao!